Natalija, čestitam. Ovo je bio, boga mi, naporan meč u grupnoj fazi. Imaš bogato zaista iskustvo i ovaj turnir je usledio posle zaista teškog perioda za sve tenisere. Pa i velike prinudne pauze. Reci mi koliko je značajan ovaj turnir za igrače iz Srbije i uopšte koliko ti je značajno da sada možeš da igraš i to još u svojoj zemlji? Pre svega, jeste. Jako sam srećna što imamo mogućnost da igramo u svojoj zemlji, jer nažalost i pre ove korone nismo imali priliku pa tako da igramo pred domaćom publikom. Da, nema turnira. Nema, sve manje turnira, tako da sam baš srećna što sam kod kuće prvo, što sam ovde videla u ovoj pauzi, koliko god je korona donela teške momente svima nama, bar smo svi bili zajedno i na kraju smo svi, eto, trenutno živi i zdravi, što je najbitnije. Ovaj povratak na teren je mogu da kažem fenomenalan, zato što smo dugo čekali da oslobodimo svu onu energiju koju smo držali sa sebi ovih par meseci. Da, neki adrenalin, bukvalno da ispoljimo onako na pozitivno, da jednostavno užimo u onome što radimo ceo život. Tako da, da, ovo je bio naporan meč, kao i svi mečevi, mogu sada da kažem kao početak sezone, još uvijek nije početak sezone, ali eto, prvi me, valjda će biti, daj Bože. Tako da, eto, bilo je naporno, ali uvek, ja sam poznata po tome da ulazim u ritam uvek kad igram mečeve od po tri seta. Tako da je to moj najbolji trening i najviše mislim da kroz mečeve može da se uđe u najbolji mogući ritam. Bio je zahtevan, znači, ovaj meč i tako, pa kako si zadovoljna nekim nivom svoje forme, igre? Pa, trenutno ne možemo da pričamo sad o nivoju formi. Više bih ja dala akcenat na mentalno stanje igrača. Posle ove duge pauze svi smo, pa ne mogu da kažem nespremni, ali nismo u onom elementu kojima smo bili kada smo igrali turnire, turnir za turnirom. Tako da mi je u ovom momentu najbitnije da se ne povredim, da držimo neki lagani tempo, da naravno odigram maksimalno sve mečeve, ali da ostanemo... Apsolutno, da damo sve od sebe i da u mentalnom pogledu da ostanemo uvek fokusirani i mirna, da se vratimo u onu rutinu koja je bila kada su igrali turniri. Da, ovo je znači specifična situacija kada... A malo na stepen. dobro. Specifična situacija kada su nekako svi na dobitku već što su na terenu. Ajde, i sija sunce i ovde se bave sportom i tako. Tako da ja se... Možemo samo da budemo zahvalni na svemu tome. I ja sam stvarno uživala sam. Jednostavno, ovo su i neka vrsta egzibicionih mečeva, bih nazvala, jer retkost je da se igraju neki mečevi bez poena. Jer obično je tu uvek velika tenzija koji igrače igraju za poene i onda jure nešto i stalno se juri. Ovo da jednostavno samo treba da se oslobodimo, da igramo, da održavanje formu, tačnije ulaženje u formu. E sad, recimo, ti se dosta i na turu uopšte družiš i sa igračicama sa područja bivše Jugoslavije. Koliko i njima znači ovo što je Janko ovde organizovao baš u Beogradu? Apsolutno, mislim da je Janko odradio fenomenalnu stvar. Pogotovo za nas, što smo iz Srbije, jer možemo kod kuće da igramo, svakako i za devojke iz regiona, jer ja stvarno ne znam da li su oni u regionu organizovali, verovatno jesu, ali eto, čim su one došle kod nas, znači da smo mi jako lepo ovde organizovali, tačnije da je Janko jako lepo ovde organizovao i za muškarce, i za žene, tako da sve pohvale, sve je u najboljem mogućem redu, sudije su na vrhunskom nivou, naše sudije, domaće sudije, što nam i to Tako je bilo na Adria Turu, tako da, eto, imamo tu još i turnire Teniskog saveza Srbije, onaj tenis tur, tako da su se naši ljudi iz tenisa maksimalno potrudili da nama olakšaju i da nas vrate na neki nivo, da nam odpomogu. Znači da ne mislite o nekim, ne znam, karantinima. Tako je, da su odradili sve što je u njihovoj moći, vrlo sam im zahvalna i, eto, vidi se da imamo podršku našeg saveza, naše zemlje, naših viših igrača, tako da eto, samo možemo da igramo i da uživamo. Odlično, i dočekat ćemo onda svi zajedno bolje dane i vi kao igrači. Tako je, hvala Bogu. Hvala puno i nadam se do kraja da ćeš ostati na turniru. Svakako, hvala puno. Doroteja, upravo si odigrala meč grupne faze, je li tako, ovde u
Tipsarevića akademiji, pa reci mi posle ove prinudne pauze za sve vas tenisere uzrokovane pandemijom, kakav ti je doživljaj da igraš turnir i baš u svom gradu, ti si Beograđan, kao tako? Veoma lep, da kažem, osjećaj, s obzirom da je pauza trajala više od 4 meseca, ja sam poslednji svoj meč odigrala 5. februara u Tunisu, tad smo se i vratili, nadajući se da ćemo nastaviti u istom ritmu. I bilo je, da kažem, onako jedna teška 2 meseca bez tenisa, bez treniranja i baš sam se iskreno prijatno obradovala kada me Janko pozvao da učestvujem na turniru i da će pokušati da održi takmičenje preko leta. Imaš jake mečeve ovde, čuo sam da si u jednoj od najjačih grupa, ali tako, kako si zadovoljna svojim igrama? Iskreno, prijatno sam se iznenadila kad su mi poslali grupu, jer mi je stvarno, da kažemo, i meni i mom timu bilo bitno da igram dobre mečeve sa iskusnim igračicama. Prvi meč sa protiv Danke, prvi put da igram protiv igračice koja je iz top 100. Mislim da sam se dobro borila, sam pokazala, definitivno sam pokazala svoje najbolje, da kažemo, znanje protiv nje. Trudit ću se da sledeći put bude još bolje. I da, jednostavno, ovakve igračice su za nas, da kažemo, iz niže kategorije i ranga dosta, da kažemo, dobre što se tiče i treninga i sparing mečeva i svega i psihički i fizički, da vas pripreme za ono što predstoji. Da, pogotovo u ovoj fazi kad nema tih kad međunarodnih nema turnira, turnira i da držite neki nivo, tako? I primetio sam da igraš jednoročni backhand, inače igraš vrlo agresivno, da, mislim, i tako, da. Pa kod nas u ženskom tenisu nema toga mnogo, otkud to? Nema. Moja želja je uvek bila, kad sam bila mala, da igram jednoručni backhand. Sa 13 godina sam prešla sa dvoručnog na jednoručni. Mislim da meni je, na primjer, srce puno kada dođem na turnir, kada vidim da sam jedina među igračicama koja to igra. Teško je i psihički i fizički, zato što je udarac koji zahteva dosta kretanja, dosta fizičke snage, dosta rada, ali nekako meni to, ne znam, ja se osjećam posebno kada ga igram. Ti si mlada, tako da i sve to verovatno ima još vremena da dođe i da legne na svoje mesto. Želim ti puno uspeha u nastavku turnira i naravno da krene sezona kako svi priželjkujemo konačno. Hvala tebi. Znam da ste stvarno u teškom trenutku pokrenuli čitavu ideju i evo, i dosta smo čitali o svemu tome, o Jankovoj ideji. Znam da je sve ovo jako značajno za srpske igrače, pa i iz okruženja. Kako ste zadovoljni, kako sve protiče i kako se borite sa svim otežavajućim okolnostima? Tako je, upravo ste, uspeli smo prethodne 2 nedelje da odigramo muška 2 turnira. Ajde kažem da smo, imajući u vidu sve okolnosti u kojima se nalazimo, vrlo zadovoljni sa odzivom igrača. Lista je bila pred turnira, da kažem, sa još nekoliko interesantnih igrača, međutim, zbog sprečnosti napuštenja izlazaka iz njihovih zemalja, nažalost su bili sprečeni da se odazovu pozivu i da učestvuju, ali sasvim smo zadovoljni sa igračima koje smo imali u prve 2 nedelje. Oba turnira su igrana dole na terenima sa šljakom, bar na osnovu utisaka svih igrača vidim da su svi zadovoljni. Dosta mečeva, dosta dobrih mečeva, naši mladi takmičari su imali priliku da se susretnu sa mnogo boljim rangiranim igračima, profesionalcima, da osete malo kako igrati sa njima. Tako da mislim da sve u svemu je proteklo u najboljem redu. Da, znam da su Tijana, evo ona sada igra na ovom turniru, Hamad, ne znam, Filip Stipić i ostali igrači koji su stvarno vrlo mladi, igrali te turnire koje sada ne mogu ovih meseci uopšte da igraju i ja ti hvala i Akademiji Tipsarević na toj prilici, ja verujem. Što se tiče, znači, ženskog turnira, on je malo zbog ovih pooštrenja mera, znači malo... Među vremenu, znate sami, upoznat se sa situacijom da je virus opet, kako se zove, zahvatio Srbiju, da opet imamo veći broj zaraženih nego prethodnih mesec dana. U skladu sa svim tim, ženski turnir odazvalo se 20 devojaka, imali smo na spisku 40, čak i 8 devojaka koje su bile na čekanju, međutim,
zbog nekih mera, ajde kažem, zemalja iz regiona kao što su Hrvatska, Bosna, Slovenija, gde vi posle povratka iz Srbije morate ste u obavezi da budete dve nedelje u karantinu. Došli smo do tog broja od 20 igračica. Turnir se organizuje inače na hardu i naredne 4 nedelje planiramo da igramo na tvrdoj podlozi. Zbog nekih priprema i predstojećeg US Opena doneli smo tu odluku, tako da do kraja, kažem, do kraja jula ćemo biti na hardu i tamo će se igrati svi mečevi. Odlično, eto. Pratit ćemo i sa strane, ovaj, makar ne rezultatske, jer stvarno ovo su veliki igrači, nisu toliko više mali, ali ovaj, eto, želim da, vam da sve potekne kako ste planirali do kraja. Hvala još jednom.